Bio profesor kvantne fizike na Univerzitetu Oxford Vlatko Vedral, držao je predavanje đacima matematičke gimnazije koju je i sam završio. Vlatko Vedral je poseban po tome što o fizici priča na veoma popularan način, razumljiv svima. Pravi neočekivana poređenja i nije ga strah da govori o mogućnosti putovanja kroz vreme i prostor. Pre razgovora sa njim da pogledamo ko je Vlatko Vedral. Mogao je biti arhitekta, slikar ili rock gitarista, ali ga je ljubav prema fizici odvukla u mikrosvet, u kvantnu mehaniku. Vlatko Vedral je redovni profesor Univerziteta Oxford i gostujući profesor u Singapuru. Studenti ga obožavaju baš kao i mediji, zbog izuzetne sposobnosti da o komplikovanim stvarima govori na jednostavan način. Ali i zbog hrabrosti. Od Vlatka ćete čuti da putovanje kroz vreme i teleportovanje nije nemoguće, barem što se fizike tiče. Odrastao je u Beogradu na autokomandi, gde je volao da odlazi u atelje slikara Sergeja Jovanovića, koji je bio ubeđen da se Vlatko sprema za arhitekturu. Završio je matematičku gimnaziju i danas tvrdi da zbog toga nije morao mnogo da uči na prve dve godine fakulteta, a studirao je na Imperial College-u u Londonu. Profesor Vedral objavio je više od 200 radova. Do sada je 30 naučnika doktoriralo pod njegovim mentorstvom. Vodi istraživačku laboratoriju na Oxfordu. Dobitnik je nagrade Britanskog kraljevskog saveta i nagrade dr. Marko Jarić. Autor je uzbudljive knjige Dekodiranje stvarnosti, u kojoj govori o upotrebi kvantne mehanike u svakodnevnom životu, jezikom razumljivim za svakog čitaoca. Knjiga je prevedena na srpski jezik. Tokom boravka u Beogradu održao je predavanje u matematičkoj gimnaziji. Profesor Vedral veruje da srednjoškolce treba što više uključivati u naučne projekte i saradnju sa univerzitetima, jer je veliki broj naučnika svoje najveće dostignuće ostvario između 22. i 26. godine života. Sa profesorom Vedralom razgovarao sam prošle nedelje, evo tog razgovora. Profesore Vedral, hvala što ste došli na RTS. Nema na čemu. U svojoj knjizi Dekodiranje stvarnosti, koja govori pre svega o kvantnoj fizici, o nauci, tvrdite da kvantna fizika može da rešava svakodnevne probleme, kako da se hranimo, kako da zaradimo velike pare, nemoguće da ste ozbiljni. Jesam ozbiljan u stvari, samo treba malo to da objasnim više u detalje. Dakle, šta je tu vrlo interesantno, pomenuli ste ishranu. Dakle, ja mislim da je greška što industrija sada, recimo kad kupite čokoladicu, je li tako, ona vam kaže koliko kalorija, koliko energije. Dakle, kalorije je stara mera energije i kaže vam koliko kalorija tu ima. Što se tiče energije, vi biste mogli da pojedete recimo 3-4 te čokoladice dnevno i to bi vam bilo dovoljno ako bi samo sabrali te kalorije. Međutim, naravno, mi znamo da kad bi samo jeli čokoladu, verovatno mesec dana, mi ne bi mogli da preživimo od toga. Dakle, u pitanju je druga vrsta koja u stvari odlučuje o tome da li se mi pravilno hranimo ili ne. I ja sam pričao o jednoj vrednosti koja je u stvari bazirana na konceptu informacije i zove se entropija. A šta nam entropija govori je kako treba da se kombinuje materija da bi se stvorila najstabilnija struktura te materije. Dakle, ja mislim da je to vrlo bitno i koliko se meni nekako čini, ja sam to više kao šalu ubacio u svoju knjigu. Ali mnogi će ozbiljno shvatiti, reći će možemo i tu entropijsku dijetu da dobijemo. Slažem se, zato sam ja i rekao da treba možda sledeću knjigu da napišemo o dijeti i znam da se to mnogo bolje prodaje nego popularna nauka, ali mislim da je ozbiljna tema i mislim da je interesantno da se niko s tim nije pozabavio, da uradi malo to eksperimentalno, da vidi tačno da li postoji neka vrsta korelacije, neki odnos između te entropije, kako se ona menja u vremenu i našeg zdravlja, recimo. Verovatno je malo ljudi koji su kvantnih fizičara koji su se razumeli u nutricionizam. Ja mislim da je to verovatno, to je problem jaza o kome ja isto pričam u ovoj knjizi, ali u stvari hoću i sledeću knjigu da posvetim baš tome. Jaz je između našeg mikro i makro razumevanja sveta. Dakle, mi imamo tu kvantnu fiziku koja nam objašnjava taj mali svet atoma i molekula možda, a imamo i tu veliku fiziku koja se primenjuje na nas kao ljude, recimo koja utiče na hemiju, na biologiju i ostale nauke.
kako sada razumeti biologiju, koja je, recimo, deo te ishrane, ali tako isto, kako razumeti biologiju na osnovu zakona fizike je veliko pitanje za nas fizičare. Ja mislim da treba mnogo više fizičara da se posveti tome i da krene u tom pravcu. A kako zaraditi milione, budući da i to spomenjete, osim da izdate knjigu o dijeti? Teo sam... Da, ima i bolji metod od toga. I šta je tu vrlo interesantno, ja ne znam da li tu postoji možda neka dublja istina koju mi još nismo nekako razumeli u fizici, ali je nevjerovatna sreća činjenice da su zakoni koji regulišu kako vi u stvari treba da maksimizirate svoj profit kad se kockate. Dakle, ja pričam o, recimo, kasinu u Las Vegasu. Ako odete tamo i igrate neku jednostavnu igru, postoje tačno pravila koje se baziraju na teoriji informacije kako vi treba da investirate pare, koje karte treba da zadržite, koje karte treba da odbacite, recimo, zavisnosti koje igre igrate. I možete tačno da dokažete matematički da će to da vam donese maksimalan profit. Ali pod osnovom da možete to da izračunate u glavi. E, to je problem, naravno. Dakle, problem je da može, naravno, pošto tamo nije dozvoljeno da se nose digitalni ili tako ili da se nešto računa, čak verovatno i kad bi primetili da vi nešto brojite u glavi, oni bi već postali sumnjivi. Dakle, to je teško izvesti, ali ako biste to mogli, ako biste mogli da pamtite karte, da ih malo pratite, da znate šta se već dogodilo, onda biste mogli da izračunate tačno verovatnoću da se dese sljedeće karte. I onda na osnovu toga postoji ta formula koja je ista ta vrednost entropije. Vrlo interesantno, isto kao ovo što sam pomenuo u ishrani. I ta vrednost vam govori kako da investirate pare. I se vaša knjiga prodaje u Las Vegasu? Ja mislim se ne prodaje u Las Vegasu, ali se dobro prodala se dobro u Englesku. Ja mislim da sam, da. Vi ste ozbiljan fizičar, a bavite se teleportovanjem. Prosto, da li zaista verujete da je moguće prebaciti živo biće sa jedne tačke bilo gde u svemiru u drugu tačku? Da, to je odlično pitanje, zato što do sada stvarno mi znamo da je po zakonima kvantne fizike to moguće. E sad, ako vi mene pitate, pa dobro, šta ste vi uspeli da uradite stvarno u toj laboratoriji, mi smo uspeli da izvršimo teleportaciju vrlo malih čestica. Dakle, recimo, prebacili smo stanje jednog atoma sa jednog kraja laboratorije na drugi kraj laboratorije. Dakle, mi pričamo o nekih 2-3 metra razdaljine, nije neka velika razdaljina, nije odavde do mjeseca, recimo, što bi bilo stvarno interesantno da se uradi. Dakle, možemo to sa atomima da uradimo, možemo to sa svetlom, dakle, tu su fotoni i takve stvari. Međutim, govori se uvek o vrlo malom broju čestica. E sad, kad vi kažete živo biće, cilj bi bio čak, dakle, da ne pričamo o ljudima koji su vrlo komplikovani. Recimo da pričamo o virusima. Dakle, nama bi već veliko dostignuće bilo kada bi mi mogli neku vrstu teleportacije da izvršimo sa virusom. Čak i samo neki deo virusa. A zašto biste to radili? I to je odlično pitanje. Zašto bi to fizičar uradio? Dakle, reći ću vam dva odgovora na to pitanje. Jedan je fundamentalan. A fundamentalan odgovor je sljedeći. Mi ne znamo da li kvantna fizika isto važi na nivou virusa. Dakle, mi smo u zadnjih 100 godina preispitali eksperimentalno kvantnu fiziku na nivoima atomskih jezgara, atoma, elektrona, fotona, možda malih molekula i takvih stvari. Međutim, mi ne znamo šta će se desiti sa tom kvantnom fizikom ukoliko se mi približavamo ovoj granici klasičnog sveta, makrosveta. Dakle, postoje razne teorije da će kvantna fizika da kolapsira i više neće biti tačna i morat će nekako iz nje da preiziđe ova klasična fizika. Dakle, to je jedno od pitanja koje, ja mislim, najveće sada, najinteresantnije otvoreno pitanje u fizici. Tu vjerojatno leži mnogo Nobelovih nagrada. Ako neko uspe neku stvarno ogromnu česticu, potpuno da manipuliše na taj kvantan način. A teleportacija je jedan od dokaza da je to kvantan način. Ali šta se događa sa tom česticom ili recimo šta se događa sa mnom ako me prebacite na drugo mesto? Da li vi pravite moju kopiju pa sad nas ima dvojica ili ste zaista moju materiju i duh, ako to postoji, preneli udaljen? To je isto odlično pitanje koje se često nekako prikazuje pogrešno u svim tim filmovima koje smo mi gledali. Dakle, šta se dešava, i to je vrlo bitno da se ne naruše zakoni fizike, šta se dešava je da kada vi izvršite teleportaciju, onda se original
sva informacija koja nam treba da opišemo taj original nestaje potpuno i potpuno se prebacuje na kopiju. Dakle, kako bi to konkretno izgledalo? Ja bi morao na tom drugom mestu, neka stanica gde bi se to izvršilo, ja bi morao da imam isti broj atoma koji se nalazi, recimo, u vašem telu. Dakle, morao bi tačno da izvršim teleportaciju svakog atoma na to drugo mesto. Šta to znači kvantno-mehanički? Nikakva se materija ne kreće od A do B, samo se kreće informacija koja opisuje tu materiju. A šta se događa sa mojom materijom koja ostaje ovde? Ona materija ostaje i nestane. Tačno to. Ne bi nestala materija. Ne nestane nego se rasprši. Tačno. Dakle, ta informacija uopšte ne bi više postojala. Kao u zvezdanim stazama. Znači, tačno tako. Onako, znači, nestane. Nestane i rekreira se na ovom drugom mestu. I to je vrlo bitno zato što ako bi se održao i original, to bi narušavalo razne zakone fizike. Recimo, zakon održanja energije. Sad nekako ste uspeli da produpljate tu energiju samim tim što ste izvršili teleportaciju. Dakle, to nije moguće. I mnogo drugih zakona bi se narušilo u fizici. Vi se krećete, ja bih rekao, na ivici svih tih zakona. Ne znam da li prelazite nekada s druge strane. Recimo, jedno od pitanja o kome ste držali predavanje đacima vaše matematičke gimnazije bilo je da li je moguće putovanje u prošlost. Jeste. Slušao sam vas i nisam siguran ni da ste vi sigurni da li je moguće. Definitivno nisam siguran i to što ste sada objasnili je bukvalno duh naučnog istraživanja. Dakle, šta je bitno? Dakle, mi znamo da postoji domen gde kvantna fizika definitivno važi. Dakle, što se tiče fizičara, kao što sam ja... Ali govorite o česticama. Znači, o tim malim česticama. Dakle, meni je potpuno dosadno da se tu bavim uopšte eksperimentima zato što znam, ubeđen sam, da će kvantna fizika samo biti potvrđena. Šta je nama interesantno je da budemo na toj granici gde možda će kvantna fizika da bude opovrgnuta u određenom momentu, što znači da će eksperimenti da nam sugerišu da nam treba neka druga teorija, neka nova teorija. A mi već znamo da recimo gravitacija i kvantna mehanika ne mogu da se spoje matematički zajedno. Dakle, vrlo je bitno biti na toj granici, čak i preći granicu i pitati pitanja koja nisu očigledna i za koje možda i ne znamo. Dakle, potpuno ste u pravu. To predavanje koje sam ja držao, ja nisam siguran šta je tačan odgovor. Dakle, meni izgleda da... Ali možete da objasnite teoretski da je putovanje u prošlost moguće? Da. Dakle, to je interesantno i to je ono što sam ja danas nekako potencirao u predavanju, da ne postoji nikakva kontradikcija između sadašnjih zakona fizike i putovanja u prošlost. Dakle, to može sve konzistentno da se napravi. Ali to nije isto pitanje koje ste vi pitali. Da li to znači da stvarno možete da napravite mašinu koja će to da uradi? I mi nemamo odgovor na to pitanje. Neko mora to da uradi. Dakle, da... Kako stoje stvari sa putovanjem u budućnost? To je isti problem, naravno. To dovodi do vrlo sličnih paradoksa informacije, da izgleda nekako da informacija može da se kreira ni iz čega. Dakle, ako se pitate šta je uzrok određene vrste informacije, onda u ovom našem normalnom svetu gde postoje uzroci i posljedice, mi možemo to da kažemo. Dakle, recimo, uzrok moje knjige... Ako ja pustim ovako da padne, ona je pala, ili tako? Tačno to. Dakle, znamo tačno zašto je pala, znamo da postoji tu gravitacijalno polje koje vuče prema centru gravitacijalnog polja i to je vrlo jednostavno objasniti. Međutim, ako bi se desila suprotna stvar od toga, da se nekako zamene uzrok i posljedica, onda je pitanje da li to dovodi do neke fizičke kontradikcije. I vi na to imate ili nemate odgovor? Ja na to imam odgovor da kako mi sad vidimo stvari ne mora da postoji kontradikcija, što naravno ne mora da znači da to može da se napravi po zakonima fizike, ali nema nikakve očigledne kontradikcije. Dakle, možda i moguće. Ali kad tako govorite, to bi značilo da ukoliko je kvantna fizika ispravnija od klasične mehanike, to znači da Njutnova jabuka ne mora da padne svaki put na zemlju. Jeste, i to je ono što je... Ovo što ste sad rekli je ono što me prvi put stvarno privuklo da se bavim kvantnom fizikom. I to sam prvi put naučio, ja mislim, na prvoj godini u Londonu. I to je baš to da klasično neke stvari moraju da se dogode. Kao što je da jabuka uvek padne na zemlju. Dakle, to je 100% tačno klasično. Međutim, kvantno-mehanički, iako vam gravitacija govori da treba da se ide na dole, moguće da se ide u suprotnom smjeru kvantno-mehanički. Ste videli neka takvu jabuku?
Nisam video jabuku i ima odgovor i na to, zato što je jabuka veliki objekat. Recimo, kad se bavite atomima malim, onda možete čak i da uredite eksperiment da se to dogodi. Dakle, sa jabukama, naravno, tu postoji mnogo više atoma od toga. Kada govorite ovako i kada pričate o mogućnosti putovanja u prošlost, da. Teleportaciji, da li time podstičete brojne šarlatane, ako smem tako da kažem, da kažu, evo, ako profesor kvantne fizike govori da je to moguće, onda su i moji radovi verovatno ostvarivi. Jeste. Dakle, tu je vrlo, vrlo bitno nekako i dalje ostati naučnik i potpuno slediti taj naučni pristup fizici. Dakle, naravno, ja dobijam svakodnevno, ja mislim, nebrojen broj mailova, pisama od ljudi koji, kao što ste ih vi nazvali, šarlatanima. Dakle, čak i ljudi koji se možda i nisu bavili profesionalnom fizikom, ali čim pročitaju neku popularizaciju o kojoj ja pričam, recimo, oni mi automatski pišu i kažu, imam ja sličnu ideju i takve stvari. Šta je tu bitno uraditi je realizovati konkretno neki eksperiment. Dakle, ok je imati takve ideje, I ja mislim da nauka to i treba da potencira, naravno, jer nikad ne bi saznali ništa novo kad ne bi tako pristupili. Međutim, šta je bitno je uvek forsirati takve ljude da dođu sa nekim eksperimentom. I da dakle, vi njima kažete, ok, to je vaša ideja, šta to znači? Šta ja konkretno moram da uradim u laboratoriji da bi dokazao vašu teoriju? I tu ćete tačno da razlikujete šarlatana od naučnika, jer šarlatan neće imati pojma kakav eksperiment tu da izvrši. Uopšte nije došao do toga, a naučnik bi odmah razmišljao i rekao, ok, ako uradiš A, B, C, D, desit će ti se ovo, i to je ili će da opovrgne ili da dokaže ono što ja kažem. Jedno od pitanja koje se fizičarima često postavlja je to da li verujete u stvoritelja, u Boga. Stephen Hawking je, ja mislim, pre godinu dana ili možda malo više rekao, vaš kolega, inače s Oxforda, rekao je da za ovaj svet kakav mi poznajemo, Bog nije bio neophodan. Nije rekao da ga nema ni da ga ima, ali rekao je mogao je da se stvori i bez njega. Kakav je vaš stav? Ja mislim da je to vrlo teško. Verovatno Stephen Hawking voli da bude malo više kontroverzan i na taj način možda i privlači više pažnje, ali vrlo je teško fizičaru, pazite, mi imamo probleme da razumemo hemiju iz zakona kvantne fizike. Dakle, recimo i molekul vode se još uvek raspravljaju, ljudi se raspravljaju u naučnoj literaturi kako tačno to objasniti kvantno-mehanički. A to je jedan od najjednostavnijih molekula koje mi znamo. Dakle, vrlo je teško reći da fizičari mogu skroz da objasne kako je počeo ceo kosmos, kako se razvija i sve to. Ja mislim da će se tu desiti još mnogo revolucija pre nego što mi to razumemo. Ali niste mi dali konkretan odgovor u vašem primjeru. Verujete, ne verujete? A da li ja verujem ili ne? Ja mislim da definitivno ne verujem u standardnog Boga. Znači, klasično mehaničko, ali kvantni Bog postoji? Vrlo je moguće. Dakle, ja mislim da su mi fizičari nekako bliže Bogu nego većina drugih ili naučnika ili čak i filozofa. Što svi naučnici kažu za sebe. Verovatno. Verovatno to i svi naučnici kažu, da. Vi ste iz Beograda otišli 90. godine na školovanje. Jeste. Koliko često dolazite i kako vam se čini Srbija? Dolazim dosta često, sad dolazim stvarno jednom svakih par meseci, možda šest meseci najviše. Dosta se promenio Beograd. Dakle, dosta vidim da se proširio, mnogo je veći sad, nekako se osjeća da je mnogo veći nego što je pre bio, ali neke stvari se možda i nisu toliko promenile. Prošli put kad sam imao par ovih intervjua, sam se žalio na stanje bioskopa. To je nešto čega se ja stalno sećam. Ja sam dosta išao u bioskope, možda 2-3 puta čak nedeljno, i nekako mi je žao da se to sve promenilo. Vidim da su propali dosta tih bioskopa, više ne postoje. I mislim da je to iskustvo vrlo bitno da se pogledaju filmovi na tom velikom platnu, da televizori nisu neka vrsta substitucije toga, nije dovoljno dobro, ja mislim. Ali postoje dobro, postoje sad i drugačiji digitalni bioskopi. Postoje drugačiji bioskopi, naravno, da, dakle i to se sad razvija. Ali posle, veći deo života ste proveli u Britaniji. Jeste li vi sada više Britanac
ili Srbin? Šta biste, gde biste, odnosno građanin Srbije, gde biste sebe svrstali? Pa ja mislim da to sad zavisi, pazite, jako je teško promeniti, ja mislim da, do svoje neke 15. definitivno do te 19. godine ste vi potpuno formirani kao ličnost. Dakle, ja mislim da, je taj integralan glavni deo moje ličnosti u stvari potiče odavde. To je nemoguće promeniti. I bilo ko da me sretne, recimo iz Engleske, će to odmah da, vidi. Ali mislim da, nadovezujem se na ovo, da naši ljudi koji mene vide posle dužeg vremena, ja mislim da, oni tvrde da sam se ja malo po Englezije i da sam prihvatio malo tih engleskih običaja. Ali mislim da to i dalje... Je vas to pogodi ili vam to imponuje? Nekad mi imponuje, zato što mislim da, recimo, njihova velika vrlina je da su jako liberalni. I to se meni jako sviđa. To je vrlo bitno za nauku. Dakle, to je, jedna od najliberalnijih nacija, po meni, sa Holanđanima možda na svetu. Ali, naravno, postoji i nekih osobina koje, koje mi se ne sviđaju baš toliko i koje su kod nas mnogo bolje. Koje su, recimo, srpske osobine, odnosno ovde, što evo, recimo, ne biste odrekli nikad? Konkretno, naš... Osim Inata. Inat je definitivno bitan. Inat je definitivno bitan, ali mislim više recimo odnos prema, deci naš, prema obrazovanju, prema porodici. Ja mislim da je to kod nas mnogo jače nego kod Engleza. U kom smislu? U smislu da mnogo više ulažemo u decu. Ja mislim da su engleske porodice nisu nekako toliko čvrste koliko su naše porodice. I nisu toliko široke isto. Ali im deca nisu možda razmažena kao deca ovdje. Da, dakle, druga strana te priče je naravno da, oni možda postaju nezavisniji mnogo brže od, nas. Dakle, to se vidi automatski kad odete u Englesku. Dakle, vidite nekog 18-godišnjaka i kažete, nevjerovatno kako izgleda odrasao. Da. I da završim sa pitanjem o 18-godišnjaku. Kada držite predavanja 18-godišnjacima, ne znam da li držite tako mladima ili 20-a, koliko imaju vaši studenti, da li u tom trenutku putujete kroz vreme? Jeste, to je odlično pitanje, jer to je prva stvar koja se pitate, šta ja, kako sam se ja osjećao u tom momentu i šta bi ja sad njima trebao da kažem da bi ubrzao taj njihov razvoj. Ja mislim to vrlo bitno. Šta je problem? Ja mislim da je vrlo teško setiti se i identifikovati se sa mlađim sobom pre 25 godina. Ja nekako, ja se setim nekih stvari koje meni nisu bile jasne. Ali mislim da većinu toga ja ne mogu više da, se poistovetim. I konačno, kad biste uspeli da napravite tu vremensku mašinu, kojim čudom, i sad se nalazi pred vama, da li biste u nju ušli i gde biste otišli? To me isto često pitaju. Uvek bih volao da odem u budućnost. Nekako me stvarno zanima, pošto je to vrlo teško predvideti i vidite koliko se svet promenio, recimo, u zadnjih 50 godina. Volao bih da odem, recimo, 100 godina i da vidim kako se promenila fizika. Da li su uspeli da, integrišu kvantnu fiziku i gravitaciju, recimo, ili takva pitanja? To bi mi vrlo interesovalo. To znači da ste nestrpljivi? Jako sam nestrpljiv. Jeste li kad sve ovo pričate na neki način naučni kaskader? Radite ono što, recimo, običan čovjek ne bi smeo ni da pomisli? Ja mislim da je to vrlo bitno u nauci. Vrlo je to bitno da se tako radi. Profesore Vedral, hvala vam i želim vam uspeha. Ako budete vremenske mašine, ne znam da li bih pristao da putujem sa vama, bez obzira. Hvala puno, nema problema. I to profesor Vlatko Vedral sa Univerziteta Oxford. Vraćamo se za nekoliko minuta.